Bio sam u školi u gimnaziji. Dobro. I evo me ovde. Čini mi se da su rekli... Za danas. Ja sam da se sad. Tako je. Za danas je zadnja u gimnaziji. I pić teren dovršavamo. Znači, u gimnaziji je 6 javora. Azer, Crimson King. Javor, ne, ja sam pogrešio. Da. Javor i 4 ukrasne trešnje. A ovde imamo... Hajde malo ova buka, ne čujem vas dobro. Ovde imamo 15 jasenova novih, 2 sorbusa, 3 katalpe, 4 ukrasne šljive i 3 ruja. Gde je sad sve to? Ovo je ovde? Ovde, da. Ovde su jasenovi, kao što vidite, znači drvored od jasenova. Da. Dopuna u onom prvom delu je, imamo 2 sorbusa i 5 jasenova, 4 ukrasne šljive i 3 katalpe. Naredne godine bi tu trebalo taj deo da se poveže i da bude plato za sedenje sa klupicama. Odlično. A šta je ostalo još? Završavamo, ostalo je ovde još 15-ak četinara koji će da stignu naredne nedelje. Ja sam sa... Brsta smrča, ako vam pita pungens ili bodljeva da. Smrča. Ja sam sa Bobanom Tolićem razgovorio, o tome ćemo u ponedeljak. Naši sugrađani su predlagali gde vi ste obezbedili nekih 60, obilazili, ali o tome ćemo u ponedeljak. O tome ćemo naredne nedelje.